Я могу тебя самого испричу. Хаддалі. Добро дошли у канал Куток. Тебе біло гагара везде забущата. Mi smo grupa Helen Neise, radimo za rusku ambasadu, a poslali su nas iz Afrike. Afrikanci smo inače. Radili smo u UDBA baš dugo, u KGB-u i za druge obavještajne službe, a sad radimo za Helen Neise isključivo, jer tu su najveće pare. Uglavnom strani špijuni, domaći izdajnici. Ja radim fugu. Ja keramiku. Stih i puceve za šalovanje. Nemamo. Bila je Šaranova kapa, Arnela Šarća, bila je kapa u našem poslu, ali smo je zapalili, polili smo je razrađivačem, zapalili, snimili od toga kratki videoklip koji ćemo objaviti uskoro da svi vide o čemu se tu zapravo radi. Dva su vani, treći treba da izađe 15.3. na svim digitalnim platformama i u prodaji. Gluten Tag se zove i radujemo se stvarno. 8 novih pjesama, malo drugačijih. Snimili smo duet sa Šerifom Konjevićem, nazivom Gljivom i drugim nazivom Gljivom. Koke nam je otpjevao jedan outro. Ali Koke ne zna da je radio feat sa nam. Nisi meni ljepša i od Merlinove esme, od Bregine, Selme i Lakine. Lakina, sestra, naravno. Dugo godina sam zaljubljen u nju. Ako imate neki voucher za dvoje, u Ilijašu dodajem ja sa Lelom. 38. Dobro došli u ovo kanal Kutak. Samo ovaj trenutak. Freestyle baca, Helen Neise klika. Dobro znaš da, brate, mi smo najjača ekipa. Može freestyle, samo reci vas da. Dobro, brate, zna se da gagara je gazda. Tu je sa mnom DJ Toshi, a ti samo tvoje vrijeme troši. Yeah, to ovo je bio dio beatboxa, ovaj page. Preko Haškog tribunala. Nije svezan, jel da? A ja, može. Ma, preko Haga, jedno, sve su to u Hagu sliša. Jel da daš? Još da sam pametan, majko. Pa ti isto jes da budeš pametan. Šta to znači? Ja je redovno imam od političkih strana. Ja sam dobio jednu baš nepristojnu ponudu od jedne ženske osobe. Izmazao sam je, znači, ku krišku. Prolime, briga. Poštovani gledaoci našeg dragog O kanala, 21.3. dođite u Dom mladi na veliki sarajevski koncept grupe Helen Neise, promociju novog albuma Gluten Tag, koji, by the way, izlazi iz Toske. 15. marta. Tako je, Toske! Vidimo se, slušamo se, budite nam dobro zdravo, jedite zdravo, perite ruke, ne samo u doba koronavirusa, nego uvijek. Helen Neise. Dođite na koncert, nemojte ići u Njemačku.